Kanal Eksplozija vam prikazuje. Komšije Osmakčića kažu oni su poznati kao familija ludaka. Ceo region šokirao je morbidni postupak oca Marka Osmakčića Franje koji je lažirao svoju smrt kako bi prevarom i na silu izveo svog sina iz realitije zadruga brutalnoj i morbidnoj prevari kakvu nacija ne pamti bruji ceo region a jezivi detalji i događaji koji se vezuju za porodicu Osmakčić ne prestaju da zgražavaju javnost Tužnu vest potvrdila je i njegova nevenčana supruga međutim kao što je poznato do sahrane nije ni došlo jer otac bivšeg rijaliti igrača nije ni preminuo nakon što je i sam Marko Osmakčić bez trunke griže savesti priznao da je Franjo ceo plan smislio za tri minuta i da mu je otac odlično, pripadnici sedme sile posetili su mesto Laništa kod Brčkog. Ovde je lažni pokojnik trebalo da bude sahranjen i tu mu je doskoro živela i majka Ana. Na porodičnoj grobnici stajala je napisana poruka koju je pretpostavlja se Marko posvetio svom živom ocu. Naš voljeni Frano Osmakčić 1964. 2022. Mili moj oče, у миру, miru. Volite tvoj sin Marko. Napisano je na papiru. Novinari su potom posetili centar sela i porazgovarali sa komšijama i poznanicima ove porodice koji su zgroženi postupkom Franje Osmakčića. Koliko su meštani ogorčeni, svedoči komentar jedne komšinice da su oni sebe sa ovom laži već pokupali i sahranili i da i među njima više mesta nema. Mi smo u šoku zbog svega što se izdešavalo sa Markom i ovom laži oko Franjine smrti. Ovde u selu smo svi znali da je to laž, kakva sahrana, budalaština, odmah bi smo to sve ovde čuli. Oni su ovde poznati kao familije ludaka, sklonili su iz kuće pre nekoliko dana i Franjinu majku Anu, Markovu babu. Ona je sina celog života vodila kod lekara i psihijatra, nije on pri čistoj pameti. Sramota za Bosnu što su nam priredili. Kad je slagao da je umro, oni su sebe već pokopali, sahranili i ovde im više mesta nema sa nama. Sve su to oni smislili, valjda toliko imaju mozga da ovde više ne dolaze od bruke i sramote. Sigurno će i kuću prodati, Ana je ovako stara i bolesna, a sad joj tu više nema života, rekla je komšinica. Lajkujte nam video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.